Sumirajući aktivnosti iz prethodnog perioda, poseban akcenat smo stavili na uređenje grada. Sadili smo ukrasno drveće, preko 140 sadnica smo zasadili ovo proleće, takođe i ukrasno parkovsko cveće smo zasadili u prethodnom periodu, košene su javne površine, naravno tek nam predstoji posao u tom delu, da kažemo, imali smo problem, odnosno javno komunalno ima zaista problem sa brojem izvršilaca, pronašli smo neki model koji ćemo definitivno primenjivati od sledeće godine kako bismo u kraćem vremenskom periodu kada naiđe proleće mogli da ceo grad, da kažemo, pokosimo, uredimo da izgleda zaista lepo i reprezentativno. Takođe, sredili smo bedem kod Novog mosta, znamo da smo imali problem sa onim behatom pločama koje su otpadale s jednog dela, to smo sada sredili. Sredili smo kod srednje škole stepenice na koje su se naši sugrađani koji u tom delu grada žive zaista žalili. Sredili smo taj deo bedema u jednom delu. Sredili smo kod starog mosta rampu za kolica, gde smo, da kažem, ispustili u prethodnom periodu, taj jedan deo bio ispušten, sada je i on, da kažemo, izmalterisan, izbetoniran, tako da smo kompletirali jednu sliku. Ono što nas očekuje jeste nastavak postavljanja LED rasvete na teritoriji cele naše opštine, znači celog grada, ne seoskih područja za sada samo u gradu menjamo stare svetiljke za LED. Nadamo se da ćemo ostvariti zaista značajnu uštedu po pitanju električne energije. Takođe, postavljene su i table za umrlice. Danas su izvanično krenuli sa skidanjem starih plakata sa bandere. Ja bih zamolio sve naše sugrađane da u budućem periodu iskoriste te table, a ne bandere, kako bi naš grad jednostavno izgledao lepše. Što se projekata tiče, prošli smo dva projekta kod Ministarstva za nedovoljno razvijena područja, to je projekat za izradu projektne dokumentacije uređenja prekonoške pećine. On je u iznosu nešto preko 2 miliona dinara. Mislim da će ovih dana biti raspisana i nabavka gde će se naći adekvatna projektantska kuća koja će, nadam se, na najbolji mogući način uraditi tu projektnu dokumentaciju na osnovu koje ćemo sledeće godine konkurisati za sam projekat uređenja. Zaista prekonoška pećina je jedno nemerljivo bogatstvo naše opštine i moramo dati u narednom periodu maksimalni akcenat kako bismo je sredili, uredili i dovukli tu turiste. Takođe, trebalo bi ovih dana da raspišemo i nabavku za izgradnju teniskih terena, to je nešto što smo obećavali, sada ćemo to i da realizujemo, znači sagradit ćemo teniski teren zajedno sa tribinama i nadamo se sledeće godine da ćemo i taj projekat proširiti na izgradnju mini pitch terena. Imali smo posetu ambasadora Švedske sa kojim smo razgovarali ovde u Svrljigu, pre svega u unapređenju zaštite životne sredine, jer to je ono na čemu je švedska ambasada stavila poseban akcenat. Imamo određene projekte i nadamo se da ćemo u narednom periodu, zahvaljujući kontaktu koji smo uspostavili sa ambasadorom, zaista uspeti i da realizujemo to što smo mi zamislili. Ono što nas očekuje sigurno da jeste i vidovdanski turnir u malom fudbalu koji bi trebalo da počne 28. Zaista se nadamo da će uz poštovanje svih epidemioloških mera biti moguće konačno održati taj turnir. Prošle godine to zaista nije bilo izvodljivo. Takođe, tu i turnir u basketu koji počinje 26. i 27. juna, a pre toga trebalo bi da se održi turnir u malom fudbalu u selu Drajinac koji počinje 19. juna. Inače, što se tiče epidemiološke situacije na teritoriji naše opštine, preko 45% naših stanovnika je primilo prvu dozu vakcina, tako da se nadamo da će zaista u narednom periodu broj zaraženih koji je za sada simboličan, imamo na nedeljnom nivou jednog ili dvoje, se svesti na nulu i da ćemo izaći iz ove krize koja traje već eto više od godine i po dana.